nova kolekcija za 2020. Zove se By This Hybridized Blend of Mixed Fusion. Kolekcija u stvari zapravo predstavlja ready-made eksperiment koji je nastao iz razmišljanja o fast fashionu i o zagađenju koje tekstilna industrija prouzrokuje u svetu. Tako da smo išli na to da upotrebimo neke stare tekstilne predmete u svrhu dobijanja novog odevnog predmeta. U kolekciji je sve jako kolorično i jako dinamično, a tu je i tekako pomogao moj tim, sada već tradicionalni tim šminkera World of Education, koji su i tekako doprinuli tome da devojke izgledaju, dobiju taj u stvari look kome sam ja težila, to je taj neki retro glamur, tako da gledajte, dopašće vam se kolekcija. Thank you.
Kao i svake godine, u organizaciji modnog studija Klik je organizovan Fashion Week koji je zaista na nivou. Radim reviju Ane Trošić-Trajković, a biće još revija, tako da vidjet ćemo se opet. Vrdof Education, škola šminkanja, već duži niz godina radi na manifestaciji Beogradska nedelja mode i naši 7-8 profesionalnih šminkera uspešno sarađuje sa raznim kreatorima. I Vrdof Education škola vrši upis novih polaznika u školu šminkanja, tako da svi zainteresovani mogu da nas nađu na društvenim mrežama Vrdof Education Donja Crta i Vrdof Education na Facebooku.